Najmlađi, najslađi, ali u saobraćaju najugroženiji deo populacije, kroz igru, zabavu i druženje sa maskotom Pažljivkom, učio i obnavljao pravila koji se u saobraćaju mora pridržavati. Kada ja prelazim ulicu, da ako nema ni semafora ni pešačkog prelaza, ja ću samo da pogledam ovako levo, desno, ako prođe jedan auto, ja ću da sačekam da pogledam opet levo, desno i ako nema ni jednog auta, ja ću da prijeđem. Ako si recimo sa mamom ili tatom, kako onda prelaziš ulicu, ako neko stari tu? Pa držim ih za ruku. Kad prelaziš ulicu, ima semafor. Koji semafor gledaš i koju boju čekaš da bi znala kad možeš bezbedno da pređeš ulicu? Zelenu boju. Agencija za bezbednost realizuje kampanju protekle 3 godine, a od ove pažljivko posećuju školarce širom Srbije. Jer smo otkrili da zapravo deca mnogo lakše usvajaju neka saznanja od svojih vršnjaka nego od nas odraslih koji nešto ozbiljno njima pričamo. On se sa njima igra, zapravo izvodi jednu interaktivnu pozorišnu predstavu, a od ove godine imamo i drugi deo animiranog filma Pažljivko, gde Pažljivko ide kod deke i bake na selo, vozi bicikl, prelazi pružne prelaze, dobija mlađu sestricu koja je u dečijem bezbednostnom autosedištu itd. Punu podršku kampanji pruži novoformirani Savez za bezbednost saobraćaja grada Šapca. Osim kroz kampanju, grad će sa agencijom intenzivno sarađivati u narednom periodu. Kako bi i napravili program rada za 2014. godinu koja je bila kompatibilna sa programom nacionalnom strategijom za bezbednost u saobraćaju, tako da ovo je neki početak ili vid saradnje koji će se nastaviti sigurno u 2014. godini. Deca jesu najugroženija populacija u saobraćaju, međutim, kada savladaju pravila, postaju najbolji kontrolori bezbednosti starijih. Mi pokušavamo da preko dece utičemo na svest odraslih, deca umeju da budu simpatično dosadna pa da kažu 100 puta tata veži pojas, mama veži pojas i onda oni na kraju vežu pojas. Nije bitno iz kojih razloga, bitno je da su oni bezbedniji učesnici u saobraćaju. Predavanje interaktivno i zabavno, ali povod cele kampanje su alarmantni podaci da je u poslednjih 5 godina čak 151 dete izgubilo život u saobraćaju.